Mama, znaš šta sam ti spremio? Bruh. Šta? Smrdi na neki krep! Nešto li si zamazao za pamet? A vidit ćeš ti dok ne očistiš, neće pođeš nigde. Lep. Uđi, ajde. Ovo je više šlog da me sreka. Braću i sestre, dobrodošli u moj novi klip. Danas radim najveći izazov na Balkanu. Uništavam kuhinju mojih roditelja kremom. I ne znam je kako će ovo da ispade na kraju. Ne znam je da li ću da ostanem živ. I ne znam da li će jeba da preživi. Tako da obavezno ostavite like na ovom klipu. Ako ovaj klip skupi 50.000 lajkova, radimo još nešto luđe. A poznavajući moje roditelje, ja mislim da ću biti izbačen iz kuće. GG. Svi se pitate gde je krem, krem se odmrznjuje, druže, bio mi je u autu ceo dan i nemoj neko da kaže, Janko, neko nema šta da jede, ti majmune, trošiš 6 kila krema na ovo. Prošao je rok, platio sam taj krem 1000 dinara, nemojte da hejtujete bez veze, kremu je prošao rok, kremu. Krem, krema la maguna, mala guninja u momu, eh? Druže, kao da ću da zidam nešto, to ne da uništavam sobu, vidi ovo, GG. Trenutno je 12.50, ovo ću da radim sigurno do 3 ujutru. Isplatit će se, verujte bratu. Uživajte u ovom klipu, ide timelapse. Koliko jadno, krado mi fore ladno, ne jebat će gadno. Ponašam se ko Pablo. Janko se vraća na scenu u trenu, uvek na vrhu i uvek u trenu. Pregledi nestaju samo kad skrenu, hejteri nestaju imaju tremu. WTF, nekad smo bili BFF, ajde pali MRŠ, koji si te bra KRŠ. Koliko sam lud, vidi se, koliko si glup, stidi se, slomim ti zub, smjeri se. Napolju svanulo, brate. Na polju dan, krenuo sam jučer u 12, sneg pada, vrate. A nismo ni do pola. Moramo muziku da pustimo, moramo biti veseli. Meni se ovako spava, buras. Trenutno vreme 6 ujutro, budite se ukućani, ovdje imam stanare, druže, spava mi neki Rus ovdje. Ble, zaposlava! Verovali li ne, ja nisam jedu pola. Zato što je toliko hladno, da se krem nije rastopio, ćale, druže, lupo 5 puta, te onda mi glavu odvali. Gledajte dokle sam stigao. Mnogo je i ovo. Ovo je, brate, za ubistvo. I ovo sam čisto na pločice lepio jer nisam mogao na ovaj stiropor. Keva će da me ubije, druži, i Ćale će da se priključi u dome. Ništa me ne vidite, čekam 7 ujutru, da idem da kupim još 6 kila ovog krema zamrzlog, druže. Da je krem normalan, davno bi završio. Spavao sam 2 sata, moram da hranim kući za BG. Ovo je sve gotovo, zovemo Kjevu. Spavao sam sat vremena, dobro mi nije, večeras imam ozbiljan sastanak, tako da ovo je ovako ispalo, vrate. Ne da će da me bije Kjeva, druže, nego i Ćale će da me odvali od batina. Evo je, moja majka puši 300 tu cigaru. Aj bre, molim te, kasi mi više. Mama, znaš šta sam ti spremio? Šta? Ozbiljno, neiznenađenje. Ja mislim da ovo je najgore do sada što je moglo da se desi. Nešto ako si bez veze uradio, veruj mi, kroz prozor ću izađeš i ja više s tobom završavam skroz. Slušaj, nije toliko strašno, nemoj šlog da te strefi. Jeva nosi Karl Lagerfirn, pa se vi zajebavajte, znači ozbiljno firmu su upali bili. Daj me, Stefane! Ajde više.
Što da vidim? Ako si nešto uradio, što ne treba da si uradio... Ja mislim da u šećer će se napuraš. Ja i onako sa tebe u šećer ono. Ti ono, koji šećer imaš? Evo vidiš. Insuliš, vidiš. Sačekaj samo da namestim, još ne polazi. Ja polazim. Nemoj da polaziš! Stani! Sušenje je veša balkanski način. Mama! Pablo, dođi! Bra! Dođi kod mene! Ne voli me više ni ker. Bra! Sačekaj, nemoj još. Ne treba mi minu! Zapamtit ćeš ako si nešto uradio što ne treba. Zapamtit ćeš, ja ne mogu da idem samo po tebe. Što, neću da čekam uopšte više, ti mene da me maltretiraš ovako i bez veze sva što da radiš što ne treba. Ajde, Biljo. Kuda je? Ulazi. Smrdi na neki krep, nešto li si zamazao, zapamtit. A vidit ćeš ti dok ne očistiš, neće pođeš nigde. Uđi, ajde. E pa sad si stvarno... Ovo je više šlog da me strepi. Samo mogu da se srušim na š... Ave, da li si ti na... Ma, lele, pogledaj. Ali nije strašno, može se opere. Pošto ne si bre poklonio na neko dete bre, na neki deca nema... Isteko je rok bre, mamo, nemoj da brineš. Ma nemoj, rok isteko, oni ne bi ga ni prodali da je rok isteko. Da li ti imaš... Ja sam ovo radio celo večer. A znaš što je najjače? Nije to toliko strašno, nego ovo nije ni prekriveno. A koji misliš ti na tebe, Stefan, ovo da ti skidao pločke? Ali ti će skineš. It's the battle of the century! Stefan! Nemoj, nije strašno toliko. Kao što izgleda. Pogledaj, na što liči me, sinko? Pa više si stvarao zadnju meru. Ovo ti je posljednji klip koji će... Koji snimam iz Vranje, jel da? Koji ja snimam. Ali nije strašno toliko. Ovo ti je posljednji klip od mene. Evo, vidjet ćeš. Više nećeš da snimaš? Ne. Ali za što? Znači ja ti kažem da ja više u životu neću ni da snimam, neću ni da me prankuješ, ništa neću da radim. Pogledaj. Da li imam ja mozak? Ma ti da imaš mozak, ovo ne bi ni uradio bez seronja. Ti si dete bez mozak. Što ti sve padne na glavu? Što nisi bre dao na nekog ovaj krem da pojedeš? Isteko rok bre, Biljo, pa dao bi, pa ja bi prvo na tebe dao da pojedeš. Ne mi ni treba da mi daš, ajte kupim što mi se jede. Ali vidi. Dosta mi više tvoje sve. Ja sam se mamo mnogo potrudio, ovo gde treba trud, mama, vrate. Koje me trud, be? Ona je ko statua, stala ne pomera se greota, mama, nemoj se nerviraš. Bra. Će očistim, ali će očistimo, nemoj se nerviraš. Sada ti sve ovo što mi ti radiš, ti ćeš ovde da ti bude na tebe više zabrana ulaska u... Pogledaj, sve živo razformirao, na što ono liče? Pa mamo, to je sve ideja za YouTube, ja ne šta da... Pa šta me mene? Tvoja ideja za YouTuber, idi tamo po planine, po šume, pogledaj. Ja ne mogu jednom da očistim, on gleda što mi radi. Nije to toliko strašno. Što nije strašno? Ali što je strašno, bebida? Istoši mi telefon i kamere i sve više. Ali mamo, ajde ti pomognem, ja ne sve... Ko će mi pomogneš? Moropraja se ti više izvedem, jer radi što ćeš. A čekaj, gde ćeš, Biljo, nemoj da izdeš. Nemoj nervine, Stefane, ne mogu više, pogledaj, živlo mi napraviš, ja više si... Ne znam što da ti kažem. A nisi zadovoljna? Nekad volim kad dođeš, sve i nema te duže vreme dođeš, ali nekad kad no, evo, pogledaj, boj si naduvalo nešto, da li si ti normalan, sinko? Ma nije to tako strašno kao što izgleda. Pogledaj. A te se otvorilo pa nije moglo se otvori, vidiš da ima ti foliju imaš ispod. Ne, nemoj to da radiš. Daj me, skida ovoj odmah da... Nemoj će padne, brate, pa njima da napraviš još veći lom. Ne, neće, napravi poslednji snimak sa sebe koji ja radim. Zašto bi? Jao, vidjet ćeš ti šta si mi ovu radio. Pogledaj. Ali nije to toliko strašno kao što ide. Ovo nema nigde, nigde nema, na sve. Nigde nema. Pogledaj što napravi. Pogledaj, bre, Biljo. Zapamtit ćeš ti mene, dobro. Pogledaj, bre, pa to je nije tako. Lele, pogledaj, napravi lom. Ne, ne, zapamtit ćeš ti mene. Ovo ti je poslednji, ovo ti je poslednji klip koji te sad poledeš. Čekaj, bre, stani, Biljo. Ja ti kažem, ti dok ne središ neće odeš za Beograd, ja ti kažem, radija celu noć, što si radija celu noć, pogledaj. Čekaj, stani da ga vatim za nogi. Ure će te patit pa ne znam više, ne mogu ni da te kunim ni ništa gdje da živim. Nemoj da padne tu tome. Ovo više ne izdržljivo se s tebi. Gdje što se to je sve čisti pa? Čisti se, čistiš ti nesi si. Čijedeš. Ali skida se brzo, vidiš. Ti se zažališ za ovo sve što radiš. Keva me kune, druže, pogledaj, kune, sina, vrate, hoće da umrem. Zažalit ćeš, ne da umreš, ali ti si katastrofa ovo što radiš. Ali sve najgore ti želim. Samo što gubeš obrisala što za ono, gledaj što je napravljeno, pogledaj. Ovo je bez mozga, hoćeš. Zamrzo krenu. Pa nemam reči, ja vidim kujna zaključena celu noć i celu dan. Ali si mama, to je to, ajmo džuskanje. Ide gaz, buraz moj, para lama guno. Idemo levo desno, Biljana, lele, lele, udari se. Dobro, imam nastupu da odradim. Koliko jad, lele, iskrši mi se telefon. Koliko jadno, daj da igram ovde malo, imaš neko mamo beatbox? Siđi da dole ne upropašćavaj
ćete mane mriđi. Skido ne repio me trake gore. Uzemo mu facu da ti oblijem sad sve i facu i glavu. Čekaj bre, Biljo, pa ne skidaj, čekaj. Da ne postojiš više. To je treba se pojede, stani, Biljo. To je otrov ideja. Čekaj, stani. To je otrov ideja. Čekaj bre, polako bre, Biljo, pa ti sin sam ti bre, čekaj. Stani, ja što ti pokažem. Jedemo. Bre, jedi otrov, evo ti. Gledaj. Fucking delicious. Jedi, nema drugog. Macneš, ovo nemoj da skidaš, ovo kad nemaš da jedeš, dođeš ovde. Moje sad ne. Nemaš da jedeš, evo ti lepinja, imaš dva hleba, nemoj da skidaš. Ovo od počice se ne skida, ovo jedeš. Ne, ti kad dolaziš, to će ti čuvam, pa kad dođeš ti maži i jedi. Mama imaš to da jedeš. Mamo, probaj. Dobro je. Probaš ti. Će, probaš? Lele, brate. Ovo mi u životu ne su više videli oči moji sa sve. Dobro. Da se kačiš i sve. Ti obrišem sve, nemoj da brineš. Nemoj da brineš. Otrov jevi, ovaj je neku casa. Ustanem rano spremno. Otrov. I pasi glavno. Hrani me s otrov keva, druž. Više si da dobro. Sad će probam kad manje. Ajde, ovo svoje sam sve radija. Dobro su ove dve stvari. Ovo je bez mozak. Ali imam ja mozak, mama, pa ti si me rodila. Imam li mozak? Imaš ti mozak. Nemaš ti mozak više. Ti za lečenje treba da ideš. Ovo ti je najgora faza koju sam sad ikad doživjela. Najgora. Nemoj to. Usta će ti nabijem sa stavu najlon. Dobro, nije toliko strašno kao što izgleda. Da brišeš odmah. Ti obrišem, evo, sve će srediti. Idi ti dole, ja sve će srediti, može? Sve da obrišeš, neću da te vidim i neću. Sve će srediti. Evo, sve ovo će srediti, ajde. Ja ti kažem, ovo će bezobrazno. Će sredim sve, kao što je bilo. Evo, izvini, mama. Na što, pogledaj. Ajde. Ajde, nemoj da briješ, ne se nervir, idi popušuješ 5-6 cigare, pakle. More. Dobro. Više neću da nerviram Kevo, ovo je prva normalna reakcija, iskrena. Nije fake, Keva se nervirala, tako da idem ovo da sredim. Izvinjavam se Kevo ko gledaš ovaj klip, ali može fight 1-1. It's the battle of the century! Uskoro fight s Kevom i Ćaletom, brate. Odvalit će me Ćaletom za batina. Idem ovo da sredim, nadam se da ste uživali. Lajkujte ovaj klip, subscribeujte se na kanal ako niste. Vidimo se u sljedećem klipu, a do tada imate postrv. Idemo da vidimo što je Keva, možda plaća. Čekaj. Mama! Biljo! Zaključala me nije. Gde si, mama? Deci, uopšte morate skloniti se. Će zaključam, brat? Izvini. Ja ti kažem se zaključ, skloniti se to. Izvini. Izvini, maki. Ajde, idem sad. Biljana Janković! Stefane, molim te, skloni mi se, baci tu kameru, skloni mi se, tata, neka spavu noć, no je, prebit ću te, izađi, molim te. Vidimo šta već, ali. Tato, mama će me za kolje. Će me za kolje, znaš li? Kada za koje si, ima pravo. Ima pravo, Ćale, Ćale, brate, potvrđuje.